Pa da vidimo šta smo imali. Gotovo je. Vruća supa. Poštovanje, dragi gledalci. Danas ćemo da pravimo goveđu supu sa graškom. Ovdje imamo vrlo lepu govedinu. Ovo u sredini je rozbratna. Evo ovo. Ima otprilike negde oko 700 grama. I ovo oko nje, ovi komadi su juneća, odnosno goveđa rebra. Oni su oko negde isto tako oko 700 grama. Tako da sve ukupno negde 1400 grama, skoro kila i po mesa. Da bi supa bila dobra mora da bude dosta mesa. Zatim klasično šargarepa i peršun, jedan poveći krompir, jedan dobar crni luk i ovoga puta imam zamrznutog graška i stavit ćemo graška malo da pojačamo. Pa će to da bude takozvana supa sve zajedno. Naravno od začina će nam trebati suvi začin, odnosno vegeta ili nešto slično tome, sol, biber u zrnu i biber u prahu. Pa da krenemo sa pripremom. Prvo ćemo da stavimo, odnosno stavio sam već ovaj grašak u šerpu. Stavit ćemo i ove komade junećih rebara u šerpu, pošto su, ne mora da seku posebno, dovoljno su, taman su kako treba, veličine. I ovu rozbratnu ćemo iseći na nekoliko delova. Evo ovako ovu kost ćemo da odvojimo. Kost nećemo seći da se ne bi razmrvila, ovo je dovoljno. A ovo meso, ovo je čisto meso, vidite? To ćemo sad iseći onako na krupnije komade. Tako, ovo je dovoljno. Tako. To je to. Dalje, sada ćemo iskoristiti ovaj papir na kome je to stajalo da očistimo krompir, luk i šargarepu. Prvo ćemo očistiti luk. Ali šta ću sada uradim? Sad neću da čistim ove ljuske od luka, nego ću ih dobro oprati. I kuvat ću sa ljuskama zajedno supu, zato što su ljuske lekovite. One leče od kašlja i od mnogih bolesti. Dobre su za pluća. Znači samo dobro oprati pod mlazom vode i iseći na nekoliko komada i staviti u lonac. To ćemo kasnije da uradimo. Sada oljuštimo krompir.
Tako, oljuštili smo krompir. Sad ćemo da oljuštimo zelen. Prvo ćemo ove krajeve ovako da sečemo. I onda ćemo da koristimo ovu spravicu i ovako vrlo brzo i jednostavno. Evo ga, to je očišćeno. Evo dragi gledalci, ovo smo oljuštili i dobro oprali pod mlazom vode, kao i crni luk, da ne bilo zabune. Dobro se opere ovako luk sa ljuskom. Sad ga iseckamo. U stvari ne iseckamo ga, nego ga isečemo na, evo ovako, to će biti dovoljno na polovinu, pošto će se duže kuvati. Krompir isečemo, evo ovako, na 4 dela. Dobro, to sve spada u zelen. Eto, to je to. Sada jednu kašiku soli supenu. Tako. Malo bibera u zrnu, ovako na vrh kašike. Može malo više, ja volim baš biber u zrnu. U stvari obožavam biber, to mi je omiljeni začin. I u zrnu, a i ovako. I ovog dodatka ima suvog začina. Ovako ćemo jednu kašiku da izmerimo. To je dovoljno. Tako. Sad smo uglavnom sve stavili. Meso, krompir, crni luk, zelen, začine i grašak. Šta nam preostaje? Samo da nalijemo vode dovde i da stavimo da se kuva. Evo, dragi gledalci, sve je spremno. Samo da nalijemo vode. Može i drugačije, može da se stavi prvo meso, da se nalije vode i da odmah počne da se kuva. Pa onda sukcesivno dodajete jedno po jedno. Ali zarad snimanja ja sam vam pokazao da može i ovako, a ponekad i sam tako uradim, zato što mi je zgodnije. Odmah sve stavim, sve sastojke što idu u lonac i to je to. I tako je najjednostavnije, onda ne zaboravite ništa. Ovo će biti dovoljno da ne bi iskipilo. Stavili smo lonac na šporet, na jaku vatru u početku i morate da pazite. Zato što hoće da se stvori pena od mesa i hoće da pokipi. Znači u početku dok ne provri, dok se ne ustali sa vrijenjem, morate stalno tu da budete i da pazite, povremeno da promešate. Dragi gledalci, ovo je onaj moment o kojem sam govorio. Kad počne da vri, kad tek počne da vri, vidite ovu penu. Vidite. To sad ako se ne promeša, pena će da se digne i da pređe ovamo i da iskipi. Taj moment morate da čekate i da pazite i ovako lagano da mešate. Prvo od gore pa onda od dole.
Ovo nemojte da vas buni. Ovo je lekovito. Oprano je, dobro je oprano i lekovito, poslije će to da se baci. Ali će da pusti svoje hranjive i lekovite sastojke u supu. Pa će biti supa, eliksir za zdravlje. Tako da kažemo. Sad ćemo da smanjimo vatru sa 3 na 1. Ta pena će da nestane vremenom, samo polako ovako mešajte. I kad se ustali vrenje, onda ćemo da poklopimo i da pustimo da se krčka tako jedno sat i po do 2 na tenane. Da se sve dobro skuva. Inače ja volim da kuvam ovo sve zajedno, što se kaže, u jednom loncu. To mi je omiljeno. A i mislim da sva svojstva hrane i svi elementi ostanu unutra. Sve bude u jednom loncu. Em je jednostavno, em je hranjivo. Kao što sam i rekao, posle izvjesnog vremena pena je nestala, ili da kažemo razbila se, a ostalo još vrlo malo i to će da nestane. Sada možemo da poklopimo šerpu. Evo ovako, ali za početak ćemo ovako da poklopimo. Znači da ima malo oduška. A kasnije kad vidimo da je sve u redu, onda ćemo da poklopimo skroz. A sada da pohitamo hitro da napravimo ono što ide uz supu, a to su knedle od grisa. Dragi gledalci, hajde da vidimo kako se prave knedle od grisa, koje jako dobro pristaju uz supu, klasičnu supu, žutu supu sa mesom. Ali već u paradajz čorbu više pasuju knedle od brašna. To se tako iskristalisalo vremenom. Vi možete, znači ima ko voli i knedle od grisa u paradajz čorbi, ali se nekako, barem recimo u Vojvodini, iskristalisalo da bolje idu u paradajz čorbu knedle od brašna, a u žutu supu idu bolje knedle od grisa. Da vidimo kako se prave. Evo odmah, ovako. Razbijemo jedno jaje. Tako. Zatim ćemo dodati jednu kašičicu suvog začina. Može soli, a može i suvog začina, ovako će vam biti još ukusnije. I sada to treba da izmutimo ovako viljuškom. I za ovo treba znati kako mutiti viljuškom. Znači uzmete ovako tanjir i pažljivo, vidite, ovako, napred-nazad, kružno napred-nazad. Znači idete prema sebi, pa gore, pa napred, pa dole i tako. I malo nagnete tanjir prema sebi da ne bi prskalo tamo prema zidu. Ali ne nagnete suviše, nego evo ovako otprilike. I vrlo kratke pokrete pravite. Ne da mašete kašikom, evo vidite, čim sam mahao ovom viljuškom, odmah otišlo ovamo. Znači kratke poteze, ovako. Znam da mnogi ovo znaju, da će se smejati, ali ima neko ko ne zna, pa zato i pravimo ovaj video. Da li znate pre nego što je mikser izmišljen, kako su domaćice lupale penu od jaja? Pa isto ovako. Imale su do duše možda neku drugu napravu, malo bolju od viljuške, ali verujte mi, ja sam jednom probao viljuškom da umutim penu i uspeo sam. Malo duže treba, ali se umuti. To bi bilo dovoljno. Sljedeće šta radimo, ovdje ima 100 grama
grisa, pšeničnog grisa, običnog, i to stavljamo sve. Nećemo ništa da se baci. Tako. Ovo postalo još malo. Malo po malo nakupi se to, što kaže. Tako. Sad lagano mešamo, evo ovako, prevrćemo. Ako opet pravite nagle pokrete, ovo će sve da vam se raspe. Naravno, možete u nekom većem sudu ko nije spretan, ali ja imam iskustvo s ovim, pa mogu i u tanjiru da napravim. Čisto malo ovako da se homogenizuje. Sad ćemo dodati vode. Otprilike, tu ima 2 deci, dodali smo 1 deci vode, 1 decilitar. I možete, a i ne morate dodati malo ulja. To će biti dovoljno. Ulje se dodaje da bi knedle bile ne samo mekše, one mogu da budu mekše ako dodate više vode, to nije problem, nego budu onako slasnije, sočnije, ko voli. Neko ne voli da dodaje ulje u knedle, ali evo ovog puta sam pokazao i tu varijantu. Ja često ne dodajem ulje, ponekad samo. Kao što rekoh, umjesto vegete, odnosno dodatka jelima, možete dodati so, ali ovako je lepše. I možete, naravno, ako imate džigericu živinsku, da istrunite džigericu u to i da onda će biti knedle sa džigericom, to su najcenjenije knedle. I naravno, ako imate pešenog lista da naseckate, onda će baš da budu onako bogate knedle. Evo ovo otprilike to. Ništa ja tu više ne bi dodavao vode, jer će onda da bude preretko. Sad, neki pričaju da se ulje dodaje da se knedle ne bi raspale. Da je to razlog. To nije tačno. Znači, govorim vam iz ličnog iskustva, jer sam lično isprobao. Nisam uopšte stavljao ulje i knedle se nisu raspale. Ako dodate jaje, jaje je ono što sprečava knedle da se raspadnu prilikom kuvanja. Jedino možda štelujete sa količinom vode, hoćete li da vam knedle budu mekše ili tvrđe. Evo, to je to, dragi gledalci. To je ta gustina otprilike. I sad, kad supa bude gotova, onda zakuvavamo knedle kašikom. Znači, uzmemo kašiku i ovim pokretima uzimamo deliće ove mase i stavljamo u kipuću supu. To ću vam pokazati naknadno. Supa lepo vri, pri kraju je, kuva se jedno sat i po, dobrih sat i po, skoro i 2. Sad ćemo da zakuvamo knedle. Zašto sam držao kašiku u supi? Da bi se zagrejala, da bih mogao lakše knedle sa njom da vadim iz ovog tanjira. Znači uzmemo ovako i vadimo deo po deo i stavljamo tu. Vidite kako odmah skliznula. Da nisam zagreo kašiku, onda bi se testo zalepilo. Prilike ovako vadimo i stavljamo tu gde vri. Vidite kako lepo sklizne. Knedle se jako brzo skuvaju. Znači, bukvalno evo ove 3 što sam stavio, one su već polukuvane. Kad isplivaju gore, to vam je pravilo, kad knedle isplivaju gore, onda su kuvane. I tako uradimo sa svom ovom smesom iz tanjira i zakuvamo knedle.
Mnogi od tog prave, ne znam ja šta, čitavu nauku, ali to u principu jednostavno. Samo treba da uvežbate ove pokrete. Kad vadite testo, ovako, i kad stavljate gdje vri i ono samo sklizne. I tako uradimo sa svim ovim testom. Svo testo je zakuvano. Knegle su počele da isplivavaju. Evo vidite. Ovo što je ostalo, deo sam već izvadio. A evo ovo što je ostalo izvadit ćemo sad ovih ljuski od crnog luka. Ali su one pustile svu svoju blagodet u supu i supa će em biti ukusnija, em će imati neke elemente koji utiču povoljno na zdravlje. Još malo pa skidamo i da se jede. Pa da vidimo šta smo imali, gotovo je. Vruća supa. Da se sipa, da se jede. Malo ćemo ovako da promešamo. Ova krompirina. Ide ovamo. To se u Vojvodini zove zajednička supa ili supa sve zajedno. Da je i meso i povrće i sve se tako jede lepo. Mislim, nije proceđena supa pa da je samo supa i testenina. Evo ako sipamo malo mesa. Vidite ovaj luk kako se lepo raskuvao. On mu daje slast. Pa ove knedle. Evo ovako. I šargarepa. Malo ovako još da promešamo. To je jedno solidno jelo od kojeg može i da se najede. Zato što ima sve što treba. Sad ćemo i da probamo. Da vidimo. Evo ovako, kad samo pritisnete krompir i on kad počne da se raspada, znači da je kuvan. Isto tako i šargarepa. A kad meso počne da se odvaja od kostiju, isto znači da je kuvano. Da probamo. Slasna supa. Od goveđa nema bolje supe. Jaka, slasna fantazija. Umalo da zaboravim, biber. Ja mnogo volim da pobiberišem supu i to sve ovako da se crni. Evo vidite, biber je fantastičan začin, pogotovo dobro ide u supu. Ja vama ne mogu da dočaram sad koji je to miris, a i ukus supe, treba da napravite da probate. Fantazija. Eto, dragi gledalci, danas smo snimili kako se pravi jaka goveđa supa sa graškom i sa povrćem. Ako vam se video svideo, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo nekom sljedećom prilikom. Prijatno!